Jedan nek se popne Ivra na ove pačule ovdje nek drži, da ne udari mi. Ne, pričam mi Ivra ovdje. Ramza. Dobre, moraš pomoći i brite. Recimo, hajde samo ti. Ramza, ti se ponji... Ma već ćeš ti jednoga, ti. Možda popim ja to. Pa moraš ti. Čekaj, pusti na zemlju. Nećemo, pop se tu. Pusti na zemlju malo. Hajde, hajde, šta ću pušat, hajde penci. Penci. Samo ti tu staneš na te grane i malo pripomogu. Idu vam sa strane, ba, idu. Hajde da ću ja pa noge, hajde. To je to sam. Hajde da ću noge, hajde. E, tu si sad. Nek se namjesti lijepo da može stabilno da stoji. Da stoji, da se nije biti. Pažu vam. Hajde. Hajde, treba samo grano osjeći. Pa djebro, ko je nam to je do parada, ne smije? Teško to govno, pičko. A sam misli kad na tovar je 200 kila. Hajde odmah ga, osjeći. Čekaj. Ako treba, svezat ćemo ga. To je super. To se mora svezat. Imamo je veliki klinak, treba djeti za kolašta. Ovo je treba o njemu pojačati. Dobro, to ćemo vidjeti u buduće. To se bo, hej, kad dođe, sudne se žice i opašta bure i da... Ne mora bure, evo ovdje. Evo, i samo ovdje. To će tvorke žice. Hajde naćemo nešto, gdje da sad siđemo da žito pe, da tamburamo, znaš? Hajde tamburajte i dodajte joj sipa. Čekaj na ovo. Ej, Ibro, evo na kapak pomalo ovaj, i treseš pola vreće i prebereš.
A ovdje ja donijeti još jednu veću i onaj komad tepišića, znaš? Ima komad tepiša. To sope ljulja, da ste budom, to bure opaso cijelo iz otakle buke. Neće, neće, ništa. Neće, njega vešo ti imaš, te žice neće. Ma neće, rani. Ne, neće ima, kad ima vežice, kad sam donio. Kada ko je neko skida, da se napati, znači. A znaš, ne bi trebalo, već. Ispod kapka ga samo opaši cijela, bola mi zabukić. Već, ono majca zemlje da. Znam, vrlja ide nasan, sam vam. I vidio vam između mesača, to će mi. Kupila mi. Dobro je, sam bi cilj. Ono je za prvo, ima za probu. Ima. Svaka, pa tu ima žicu, ne vidi šoko, ja ostavio ako bude neka kosa. Čuva da bude tu. Jedeš ga penje se, kada imaš 500 za kilo, da sam mačka, ne znam šta je. E, Samra, sad ti to ponude ti. E, jo! E, sve to treba smeća, pok. Treba smeća. Hvala, to je pokriš, usloji tu, to je. Da, ne, ne... Proba, za 10 sekundi. Sonite se malo. Evo se nemoći. 4, 3, 2, 1. Odlično. Ja puno 20 sekundi. Kamo ti je to smanj na 10? Dobre će, dobre će tako. Bacam mnogo. Kamo ti ovdje sviđa dvije granice da sviješeš. Braća, udarite. Ovo je dobro, sviđa. Duže. Doba 10 sekundi, brzina 100%. Čuvaj tamo. Ne ide. Za glavno, bro. Ne, isteklo je 10 sekundi, očist malo rukom sad dok stoji. Ono da je nešto nije u redu. Ne, ne, bilo ti je za glavu, očisto sad to, to, očist malo rukom. Nije tu, zvao, odgovor kad žito propada, da li je kočan bio upao. Kočan. Jebo vas on. Ponovo! Dobre. Ništa više, to je nabacat, ima 10 kila dobro. Sve ugasamo sama, stani. Doba još jednu. Idemo. 10 sekundi, brzina 100%. Čuvaj te. Gotovo. Ja dobro, ostaje ovako. Dobro, dobro. Ništa više. Samo je ekstra postavljeno. Prvi put, ako se potrese, kad bude bača, ima i rastjera po panku. Neće on doći uopće. Po granata i rastjera. Kad bude on zvuka. Znači, to nam ne vidje šta je. Vidje šta je mrao, to ne čeka. Ovo je čelo napred od sutra doma, ako bi neko se jade, sam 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 zraka, pa to sam vidio to. Oko jedan, ovo. Už neće je kosi, ako bude neko najveće oko 8, hoće to. Da i sam neki ona tebe slika. Sličica. Ja snimam. Kako i tebe? A kad snimaš, nemoj pričati. Za piketa. Je završila snimati?